gledalci, pozdravljamo vas i ove nedelje u okviru naše emisije Talk Show vratit ćemo se nekoliko godina unazad i podsjetit ćemo se najzanimljivijih priča naših gostiju. Sa nama će se družiti Milan Živadinović, Neda Ukraden, Lidija Vukićević, Vanja Bulić i Ivana Stanković. Također smo ugostili i nekadašnje učesnike realitija Farma, Marijana Rističevića, Evu Ras, Zoranu Pavić i Li Mena. I ovom prilikom ćemo se podsjetiti priče o najzapaženijoj sezoni ovog realitija. Nema sumnje da slede interesantne priče u narednih sat i po vremena. Biće tu i dobre muzike, a na samom početku uživat ćemo u nastupu Zorane Pavić uz pesmu Čamac na tisi. Put plam zasija, kad si meni znala reći, dragi pričaj mi o sreći, ne daj da se lud leti maj. Kad si meni znala reći, dragi pričaj mi o sreći, ne daj da se lud leti maj. To davno beše, sećam se ja, kada sam tebi rekla tvoja sam sva. To su bili dani sreće, to se više vratit neće, a još te uvek volim ja. To su bili dani sreće, to se više vratit neće, a još te uvek volim ja. O tihoj smo reci tada često plovili, malenom čamcu smo se prvi put poljubili, a sad je sasvim drugčije se i više nikad neće biti kao pre. Pokraj mene više nisi, čamcem plovim sam ko ti si, a još te uvek volim ja. Pokraj mene više nisi, čamcem plovim sam ko ti si, a još te uvek volim ja. Poznate ličnosti često se nađu u raznim situacijama. Jedna od takvih situacija jeste i skrivena kamera. Jednom prilikom skrivenu kameru priredili su Vanji Buliću i šta se tom prilikom zapravo dogodilo, kako je sve to izgledalo, u narednoj rubrici saznaćete od samog Vanje. Smisli su da jedan od blizanaca dođe kod mene sa nekom devojkom darkerkom, onako. I dobio si kako to njegova devojka i on treba nešto javno da nam kažu strašno je to dogodilo, su one u drugom stanju. E onda dolazi njena majka onako na rosipi, ako uleću će da me udavi, molim da se mora da je ženi ili tako. Ulazi njen otac sa kajlama i svi dolaze u moj stan, naravno, spremljeno. I ajde se kad ja na kraju pristam šta ću dete u drugom stanju, dolazi onaj drugi blizanac, odvede me na stranu, kaže ali tata i ja sam spavao sa njom. Pazi, to je, ja na takvu priču ne bih mogao da nasednem nikako, pošto poznajem svoju decu. Ali recimo, da su doveli trenera Partizana, pošto sam igrao odbojku 18 godina, znam sve ljude iz odbojke, a moj sin je jedan igra prvu B, drugi drugu A. Da su mi recimo doveli trenera Partizana, koji hoće da kaže kao vodi jednog u Partizan, mogli su da me vozaju, šta je sad napravio budalu od mene, potpisujem ugovore, da platim samo da ih odvedu u Partizan. Ali, dakle, nisu sve priče prijamčive. Vratit ćemo se sada nekoliko godina unazad kada je bila aktuelna jedna sezona realitija Farma. U toj sezoni učestvovao je i Ekrem koji više nije sa nama. Tim povodom u našoj emisiji Talk Show pričala je Eva Ras. Knjiga koja je nastala o ovom njenom učešću u Reality Farma i koja je nastala nakon ovog njenog gostovanja koje sada gledamo, a moramo se pohvaliti da je ona upravo ovo gostovanje koje ćete sada gledati kasnije spomenula u toj knjizi, tako da se u knjizi nalazimo i mi. Evo da se podsjetimo kako je sve to izgledalo. Knjiga koja najviše o Ekremu govori, jer Ekrem me je zaista fascinirao na farmi i kad god kažu kako je on
tako starinski, ne znam šta ja uvek kažem, da je on kao prava arheološka iskopina, da, a bio živ, a bio prosto, znate, zabavljati narod i zasmejavati toliki auditorijum kao što je Farma bila toliko gledana, da to zaslužuje da se napiše knjiga o takvom čoveku. Taj njegov put pijanog kad je išao od klozeta prema kući, ja mislim da je Čaplina prevazišao. Da je, a dobro, ja moram složiti, nešto to je zaista neverovatno lepo. To je zaista bilo smešno što je on to da radio. A mislim, kako to sliku šalje? To što je on bio pijan, to što je on neke tome stvari da nije znao. Ima i takvih ljudi, da ima i takvih ljudi i da su takvi ljudi nama jako zanimljivi kad nismo mi ti ljudi. I da li onda on... On dalje će biti kao arheološka iskopina, ali s tim da se nekom to dopalo. Kakva saradnja povezuje Vanju Bulića i Lidiju Vukićević saznaćete u narednoj rubrici. Naime, tu su ponovo neki planovi za saradnju, ali Lidija je već glumila u seriji Jugovići 88. godine, ali više o tome čućete upravo od njih. Vanja Bulić piše jednu seriju i on će da me uzmi, da ću glavnu ulogu da imam kod njega. Opa, ovo je tako? Ovo je pritisak. Pritisak. Da li je ovo domaćilo i za Vanju? Žena tamo sebi agent. Sve. Pa ne, ali ovo malo da opustimo emisiju. Pa... Dobro. Ali, eto, to da se sad vi njega je... pitajte šta ću ja to da igram, pošto ja nisam... Vanja, šta treba Lidija da igram? Ajmo sad da sastavamo na licu. Prvo, ubacila mi je seriju, to je lepo, ona mi želi nešto lepo. Dodoš, snima se jedan film u oktobru, kreće. Crvena kibla. Da, Crvena kibla. Objasnio malo kasnije, i do duše je nastavak jedne serije koju smo snimili prošle godine, još nije krenulo emitovanje, krenući se na jedno od novih televizija, a serija se zvala Javlja mi se iz dubine duše, gde Nada Blam igra proročnjakušu Ružu. 18 epizoda je snimljeno i to je ovako jedna stvarno prelepa ekipa sa Dejanom Lutkićem itd. itd. I sad će krenuti jedna od novih televizija, sve traže ili potreban im je domaći program da bi opravdali ulazak na ovde, na ovaj naš medijski prostor. A i zaista... knjiga, je li tako? I pa da, ali da, knjiga Drugom stanju izašla po seriji koja je snimljena i nažalost prekinuta u 10. epizodi pošto je stalo sa televizijom. A serija je urađena i snimljen je film, ali film čekamo da prođe serija pa da pustimo film. Tako da smo izgubili korak sad i sa festivalima ovim letnjim. A izgubili smo vjerojatno korak i sa nekim festivalima koji bili na jesen, mogo je film da ode negde, pošto je zaista onako dobar, lep filmić, eto tako to bila. Ali to je već ozbiljnija priča, nisam pričao na televiziji, mislim da nije za jedan talk show, jedino ako budete pitali. Ali, jel tako? Da. Dobro, ostaje na volju. I novinari, pisac i reditelj, i upoznao agenta samog svog. Ja, opet, pazi, ovo je nevjerojatno, ona mi želi dobro, a nikako zlo. Naravno, pa ja uvek, ja svima želim dobro. A ne, ali istina, ja sam prosto pozitivna. Ali imamo neku vezu, ali ja ne smijem, znaš, uvek kaže nešto, u filmu ima, kad se na početku pojavi nož, svi znaju da će s tim nožom da se završi. Nekome će završiti u leđima ili nekde drugo. Pošto je moja prva serija od 88. godine snimljena, ona zvala se Jugovići. Ja. Da. I u mojoj prvoj seriji igrala Lidija. Znači, to je na početku, to je onaj nož. Sad ako bi ušla sada, ispalo bi da ja završavam svoju karijeru. Sad čekat ćemo kad napunim jedno 85-6 godina. I onda ja i Lidija zajedno. Da uhvatite korak. To je inače jedna od omiljenijih uloga, s obzirom na to da sam igrala sa svojim kućnim ljubimcem, Edijem, to je bio koker španijel koji je uginuo, nažalost, posle 15 godina. I tako da je to ujedno i uspomena na njega. Ali to je stvarno bila fantastična. Pera Kralj je igrala. Jesam, nisu ti spremili iznenađenje. Ja sam donao danas nešto što ti nemaš. Skinuli smo jedno parče pa ćeš da vidiš malo kasnije. Gde si ti sa svojim ljubimcem. Komšnici, kaže vam tako da taj banditski scenarijo koji oni smišljaju mene naterao da pomislim kako je reč o organizovanom napadu na moju i na Mikijevu ličnost. Komšnice, vi se pobrinite za bandite, a ja ću za gospodina Miku. Otkad nisam videla taj kaput, ajde obuci ga, molim. Da znaš da se nije ništa promenio. A Nedeljko jeste. E, u tom slučaju, od sveg srca poklanjam ga gospodinu Miki. Vi ćete mu lično predati. Tako, gospodin Mika nema ništa protiv. To nije nikako uvreda. Ne, ovo je bio najbolji kaput. A ja ću mu objasniti da je u pitanju najbolja namera.
Marijan Rističević nije krio svoje nezadovoljstvo nakon učešća u realitiju Farma. On je osvojio drugo mesto, taj plasman mu se nije dopao, čak je i sumnjao u rezultate prvog mesta, pa je to kasnije istraživao. Do kakvih je saznanja došao i da li je dobio novac nakon gostovanja u ovom realitiju, saznaćete od Marijana. Obišao sam Farmu, kao što sam bio i obećao da ću sa Javorka Breda se vratim na Farmu. Dakle, nije bilo moguće ostati, zato što je Farma u dosta raščupanom stanju, u veoma tužnom stanju. Da sad ne pričam šta je sve skinuto, odneto i tako dalje. Pokušao sam da nađem i moju torbu koju je žena poslala kad je dodavala neke nove stvari. Ja nisam znao da je ta torba poslata, to je njena torba iz devačkih dana, vidim torba koja košta ne znam 1000 nešto evra. Naravno da je nisam našao. Kao što nisam našao ni naše honorare, ni nagrade. Mi smo čuli da su vama, Marijane, na račun jako dobre pare legle. Da, jako dobre pare su legle. Dakle, bavit ću se arheološkim iskopavanjima, ne bi li iskopao taj novac. Obilazio sam Srbiju, naravno... Čekajte, vi hoćete kažete da niste dobili taj novac? Pa čekajte malo. Dakle, obilazit ću jednu farmu, ja imam i svoju farmu. Znači, trebalo uzorati još 130 hektara, sve to organizovati. Žena odradila veliki posao dok sam ja bio tamo, nije bilo laži, nije bilo prevare. Prvih meseci i po dana mi je veoma teško palo. Sada se farma završila, trebalo je dovršiti taj drugi deo posla koji ona nije mogla da završi, ili taj zakup, državni zakup, ide nekim specifičnim koracima, tako da ne možete da uđete u zemljište kad vi hoćete, već kada vam oni dozvole. To je sad trebalo završiti, obišao sam onu farmu, naravno jednu političku stranku i onda obilazim Srbiju. Neki moji prijatelji su obilazili u dijasporu i mi smo pokušali da iskopamo. Prvo sam pokušao da iskopamo nekog glasača koji je glasao za Katarinu, međutim, bez obzira koliko su bila duboka i velika ta arheološka ispitivanja, našli smo glasače gotovo svih farmera, ali su ti veoma retki i iako su bili veoma retki, očigledno da su bili dovoljni da se farmer Marijan stavi na drugo mesto. Dakle, što se novca tiče, od novca naravno da nema ništa, ja sam poslao opomenu pre tužbu toj medijskoj kući. Koga konkretno tužite? 30. januar je bio posljednji dan kad su farmeri trebali biti isplaćeni za recimo septembar, oktobar, novembar, decembar. S obzirom da se to nije desilo, moj advokat je poslao opomenu pre tužbu medijskoj kući koje je trebao i da pošalje. I kroz 4 ili 5 dana kad istekne taj neki rok u kome se opominje onaj koji je dužan da to plati, usledit će tužba. Od tužbe neke medijske kuće koje su pretili meni, naravno da nije bilo ništa. Podneo sam i krivičnu prijavu protiv NN lica zbog dela računarske prevare i dobio uveravanja da će se nameštaljka koja je bila više nego očigledna istrati do kraja. I mi znamo i služba nam je saopštila. Dakle, deo službe koji je znao da će farma biti nameštena na kraju, mi je lično saopštio ko je namestio i kako namestio, a da bi tužilaštvo normalno moglo da radi svoj posao, to ćemo ostaviti da oni urade u narednih mjesec dana. Čekajte, dakle, vi sad zvanično otkrivate da je farma oranjem, bila nameštena. Oranjem, iskopavanjem, a možda će se baviti i ukopavanjem. Znate, može se svašta desiti. Pitali ste me šta? Trenutno sam u šoku. Farma je definitivno javno, kažete, bila nameštena, to je prvo, a drugo, ja tužite rekao, ih da vam nisu dali. Ja sam rekao da je farma nameštena. Ja sam rekao da je moja osnovna sumnja da je farma nameštena i da mi je to lice i službe koje se bavi prikupljanjem informacije potvrdio. Ali sam također rekao da sam podneo krivičnu prijavu protiv jednog lica zbog dela računarske prevare i u kojoj je detaljno opisano kako je do te prevare došlo. Aha. I da će se naravno u sklopu te istrage angažovati i društvo veštaka, IT veštaka, dakle ostaje na službi, ostaje da verujem institucijama sistema da mogu da završi svoj posao, ali samo obavešte naravno da je farma nameštena, pa što ja ne bi obavestio. Ako ste gledali neku televiziju, tamo mogli ste vidjeti da sam ja izrazio otvorenu sumnju da se to desilo i ovo i ovim putem ja pozivam sve vaše gledalce, ne bi se negde pronašao neki glasač da se bavimo im iskopavanjem i tako dalje. Koliko izbor trenera utiče na to kako će fudbaleri igrati na terenu, otkrio nam je Milan Živadinović.
Pa znate, ja sam pred polazak na put preko novina poručio Petku. Drži se igrača i naroda. Pogrešio je. Držao se birokratije. Ako se sećate onog čuvenog tamo mitinga, ili kako se to već zove, slavlja na trgu, birokratija je bila glavna. Svi su želili da se slikaju. Svi su bili na prijemu i kod premijera. Svi su hteli tu da odigraju glavnu rolu. Nažalost, kad se gubi, svedoci smo da svi beže, ostavili su ga samog, ali ja mu kažem glava gore i dalje ćeš raditi u fudbalu, bez obzira što to neće biti u našem fudbalu, radit ćeš negde u inostranstvu, a nama ostaje za pamet. Ako ne sklonimo birokratiju, a šta je birokratija u našem društvu? Pa znate, to su oni obični beli miševi koji uvek idu uz neku izvršnu funkciju koja je na vlasti. Stalno preslače dresove i stalno su tu kad je pobeda. A kad je poraz, normalno nema ih nigde. I dalje aktuelna tema, Farma. Čućemo kako je to iskustvo bilo za Zoranu Pavić, da li joj je nešto dobro ili loše donelo učešće u ovom realitiju, da li joj je možda podiglo rejting i naravno pitali smo je još šta joj je to najteže palo. Jedno veliko iskustvo, zaista, koje čak mislim da me negde i unapredilo i da drago mi je što sam ostavila iza sebe i neke loše ljude i što su upravo ti loši ljudi, takvi kakvi jesu, takvi nikakvi, čak uticali na to da mi podignu rejting i da me narod još više voli i podržava i poštuje, a pritom da ja sam izašla čista obraza preko one ograde u Lisoviću, a u imanja sam inače zaljubljena, to sam rekla i našem dragom Proki, ono je raj na zemlji, samo ukoliko možete da birate društvo. A šta ti je najteže tamo palo? Pa ovako, često su pokušavali tako neki, da ono kao da ja pravim od sebe žrtvu, to su bar pričali post festum, međutim ja nisam žrtva iz prostog razloga što sam ja sa svim stvarima mogla da se nosim. Tako da nisam žrtva, jer sam se nosila sa svim tamo nametnutim problemima. Ono što je bilo izvesno da su žene, ja ni sa jednim muškarcem nisam imala problem. Jedan nesporazum sam imala sa Pejom, nesporazum. Sve smo to lepo stavili na svoje mesto i rukovali se. Prosto dešava se u tim okolnostima, pogotovo što je taj čovjek bio zaista na visini zadatka, ima veliki kredit kod mene. Sa muškarcima sam zaista funkcionisala fantastično, eto, tražim pravi izraz, a jedno šest žena se onako ostrvilo na mene, verovatno zato što su u meni videli nekog glavnog konkurenta i pravo da vam kažem, a ja se tako uopšte nisam ponašala. Nije mi bilo jasno ni zašto su neke žene opsednute mnome, jer ja lično nisam opsednuta nisakim. A onda kad sam izašla, pa sam onako malo razmislila ovako kao plavuša, da sam na njihovom mestu, boga mi bi ja bila opsednuta sa nekim kao što sam ja. Tako da mi je to bilo jasno kad sam izašla. Ne najteže palo, nego čak, mislim, s tim sam se nosila, jer naravno da je tamo bilo vrlo dragih ljudi, koje mi je drago što sam upoznala, ali je bilo i onih drugih što sam se otprilike ponašala civilizovano, što svakog dana prepoznajem u susretu sa ljudima. Odgovor je, najteže mi je palo što nisam mogla sama sebi da biram društvo, jer u privatnom životu, čak i u profesionalnom životu, biram društvo. Tamo ne možete da birate s kim ćete da delite krov nad glavom, ali možete da birate kako ćete da se ponašate. To mi je, eto, ali mislim najteže u smislu sve ono ostalo, s obzirom da sam neko koja peva u Republici Srpskoj kad se ratovalo na Kosovu, kosti su me bolele od zime, to moj drugaca koji je sa mnom i došao najbolje zna. I sve to nema veze kada su oko vas dobri ljudi, prosto je to manje bitno. I lončiranje i poljski WC i to je što je frizer za 109 dana došao samo jedan put, sve to nema veze i hladnoća kada ste okruženi kvalitetnim ljudima. Kada u većini
taj broj čini neki drugi, nekvalitetni, neki čak mogu reći polusvet, e onda prosto je to moment kada onda počinju i ove druge stvari da vam smetaju, a ovo nisam razmažena osoba, znala sam gde idem, da ne idem u Hajat, nego da idem i nije mi to, čak mi je sve to bilo, moram priznati, zanimljivo, taj način života, na kraju krajeva na Salašu sam detinjstvo provela, nisu mi neke strane stvari, u tome sam svemu i uživala, ali to dokle, znaš te sve čovek spreman zarad nekog svog cilja i koliko je zlobe bilo pod onim krovom, o tome verovali ili neću napisati knjigu. Pre nego što sam ušla na farmu, ja sam počela da pišem knjigu koja se zove Ibarski glamur, vrlo ovako simbolično ga naziva. Ne pretenciozno, neću da se dokazujem kao ove pisa, jer to nisam, ali jedna priča koja mislim da možda bude korisna, koja će imati neku poruku, kao i kada sam napisala monodramu Kad žena voli, jer prosto ja sam želela, jer sam idealista, da i ova farma ima neku poruku. Nečitka je poruka koju smo mi poslali, vrlo nečitka, nazovimo to tako. Mislim da je prva farma bila taka da je dvoje ljudi izašlo sa te farme, ja sam inače idealista i zagrljeni su izašli. Nigor je bio moj favorit, moram da priznam. Zagrljeni su izašli, svi farmeri su im čestitali i to je moglo i nama da se desi, nije se dogodilo, ali sve ostalo je istorija. Šta ćemo sad? Da je nečasno ne podneti poraz, poručuje Neda Ukraden u rubrici koja sledi. Naime, o čemu se radi? Emisija Talk Show snimana je za vreme jednog svetskog prvenstva, kada su naši fudbaleri, nažalost, gubili, pa više o tome svemu, Neda. Jedna poruka svima nama, nečasno je. Nečasno je ne podneti poraz. I u porazu, i u slavlju, i u uspehu, i u padu treba biti dostojanstven. Toliko neukusa, toliko jadnog i čemernog pisanja, toliko bljuvotina o tim momcima koji su nas doveli među 30 i nešto reprezentacija, što je velika čast, sigurno. Drugo, pobedili su nas bolji od nas, što nije sramota, jel? I u tome treba imati toliko dostojanstva koliko i u tom slavlju, dakle, nečasno je pisati, nečasno je vređati čoveka, ni podaštavati ga bez obzira ko je šta je, daje malo dostojanstva u svemu tome, to molim ja kao građanka, kao ličnost koja gleda i voli fudbal od malih nogu i koje sigurno nije svejedno ovo, ali nije sramota i vidim kako recimo u Hrvatskoj, došla sam pre 3 dana, verujte mi, tamo od konobara do gradonačelnika, svi su u tim njihovim majicama, svi su za jedan tim, svi su jedna nacija, svi kliču svoje himni. Zemlja koja nema svoj vlastni identitet, koji nema ni granice, ni himnu, ni bilo kakva, ni spoljna, ni unutrašnja obeležja, ne može očekivati od jedne reprezentacije da je to sve nadomesti. One su prosto deo nas. I u ime toga ja glasam za civilizovano i ljudsko dostojanstvo i podnošenje poraza. Na kraju krajeva nije sramota, jel? I na kraju krajeva lopta je okrugla. Pa, i ceo život je... Izvinite na ovoj upadici, ali prosto sam morala da kažem i ja nešto. Bolje je pokliznuti nogom nego jezikom. Stav je Jasne Đokić. Naravno, naši farmeri, pod znacima navoda, će u studiju u emisiji Talk Show ovu izreku koju je Jasna Đokić podelila sa vama u rubrici Moj stav i da prokomentarišu. Bolje pokliznuti nogom nego jezikom. Eto, poštovani gledalci, čuli ste Jasnu, šta je rekla, ja mislim da je na farmi bilo dosta proklizavanja jezikom. Marijane, šta vi mislite o tom? O Jasninom stavu i ovome što je rekla? Ne razumijem, meni se nisu priviđali ti neki aerodromi ili šta beše, razni mirisi, razni odnosi, ja sam tvrdio i onda da tih nekih velikih odnosa nema. Šta se bilo na farmi, ja ne mogu tačno znati. Mogu tačno znati ono što sam ja tamo doživao. Dakle, mene nisu jednog trenutka isprovocirali farmeri do te mere da ne mogu to da oprostim. Ono što je meni bilo teško su odnosi sa producentom. Oni koji su bili tamo znaju da sam ja nekoliko navrata imao verbalne okršaje sa
sa kamerama i sa producentima, da sam imao mnogo zamerki, da sam tvrdio nešto što sam tvrdio, što sam bio dogovorio, na kraju je sam predstavnik producenta to ponovio. Bilo mi je veoma teško 57. dan, dakle, kad je ušao Boki, zašto sam ja dobio garanciju da toga biti neće. Ali sam na početku video da provokacije mogu da budu planske i neplanske, dakle mogu da budu spontane, a mogu da budu od strane producenta. Ja mislim da određeni broj ljudi sarađivao sa producentom, ja sam jedan od onih koji je bio optužen da je izdajnik, da je vojnik zadrug i tako dalje. Očigledno, po samom finalu, posljednji čovjek koji je mogao biti čovjek zadruge sam bio ja. Po onome što sam doživeo, preživeo, dakle, jedino s čim sam izašao sa farme je upala pluća, tu sam se dobro prokliznuo sa onom grudom, ja sam imao početak upale pluća i lekarka je rekla producentu da se nigraju, da me ne izbacili na sneg i da me ne trebaju da radim neke snežne poslove. Ja sam žalio na prethodno grudovanje koje mi je donelo taj početak upale pluća, stao sam tamo na minus 13 kao gazda zato što su farmere kaznili, nije imao ko da seče drva, premeštali, stalno su im nešto samo premeštali. Zato ja dakle, tu sam se gadno prokliznuo sa tom grudvom, kad sam izašao, imao sam osjećaj, kad sam izlazio da imam neki grip, 31. sam ustanovio da imam upalu pluća, s čim sam se borio jedno 15 dana i sad osjećam posledice te upale pluća, koja nije nešto veliko bolno, ali imate stalno osjećaj nešto da niste zdravi, niste bolesni, imate onako osjećaj neke nemoći u plućima. Znači, to se proklizavanje desilo, sve drugo me manje interese, ko mi je šta rekao, šta je bilo, apsolutno me ne interese, sve im je oprošteno, uključujući one najteže provokacije koje je uputila, recimo, jedna osoba, ne spominje sad imena, nisu tu. Nema potrebe. Svi znamo ko je šta tamo radio, barem publika zna ko je šta radio, bolje znaju šta je prikazano nego što mi znamo, dakle, to neko, možda sam se u nekim stvarima ja iznervirao, međutim, mene najviše nervirao producent. Dakle, sem što sam dobio upalu pluća i to nije moralo da se desi, sve drugo nema veze, dakle. Bilo je bolje pokliznuti jezikom nego na grudi. Mnogo je bilo, ova farma je mnogo bila i edukativna i mogu da pohvalim posebno mlađu generaciju, dakle, da nisu bili onakvi kao što se o njima govori i piše u javnosti, dakle, da su bili daleko iznad situacije s obzirom na broj godina koji su imali, gotovo svi od ovih mlađih, da generacija od 35. tamo do 50. da je bilo ono solidno, da su neki možda malo duže spavali, ali to se podrazumeva. Dakle, nije bilo osoba koje su rekli, znaš šta, nosi se u PM, ja neću idem u štalu, nosi se u PM, ja neću idem u svinjac. Bilo nekih iskrica, ja ne sjećam se da je neko odbio da bilo šta uradi ukoliko ga je neko zamolio. Dakle, nije bilo čak ni muškaraca koji su odbijali ženske poslove, nije bilo ni žena koje su odbijale muške poslove. Najteže je bilo kad je dolazilo do zamene muških i ženskih poslova, pa kad morate ženu da pustite između krave i teleta, kad morate da je pustite u svinjac, gde su svinje već bile poodrasle i veoma agresivne, a vi tamo prema životinjama ne možete budete agresivni kao kući, dakle, ne možete na tu agresiju da odgovorite ni udarcem po butkici, jer će vam se odmah pojaviti neko društvo za zaštitu životinja. Dakle, morali ste da budete nežni, bez obzira na veličinu životinje i na eventualno očepljenje, da baci se tele, krava će da udari nogom i tako. Najteže je bilo kad morate da pustite ženu da uđe tamo kod onog ludog jarca koji vas će i da udari, vas će i da ugrize i tako dalje. To mi je onako teže palo kad neko drugi rizikuje nego kad morate to sami. Ali nije bilo, ja ne pamtim, ni da je ženska osoba, bilo je lenjih, vrednijih, manje vrednijih, najvrednijih, ali niko, ja se nećem da neko nešto odbio. Evo, oni nek mi isprave. Dakle, to mi je drago i mislim da je ta farma po mnogima bila najgledanija i najuspešnija od sve tri do sada. Dobro. Zorana, vraćamo se na Jasnin stav. Pa dobro, poenta u teškim rečima, ali tako? Ja čak imam jedan stih u pesmi, nadam ti da ostariš. Svaku tešku reč mi oprosti. Ali tu su sad u pitanju muško-ženski odnosi i možda nam se desi u tom nekom emotivnom ludilu da možda kažemo nešto što i ne mislimo, ali uvek postoji ta reč izvini ako smo svesni da zaista tako ne mislimo. Što se tiče farme i teških reči, bilo ih je naravno, ali ja sam nekako učila od velikih i merim reči od koga idu. Tako da neke situacije u kojima sam se sama našla
gde su izgovorene neke zaista bljuteve i ružne reči. Definitivno me nisu reči uvredile, jer kažem, merim od koga idu i nečije reči nemaju težinu. Samo je moglo da mi bude neprijatno što se nalazim u takvom okruženju, a bilo bi mi neprijatno čak i da te reči nisu upućene meni, nego da su upućene nekom drugom, bilo bi mi neprijatno što uopšte tome prisustvujem. Mislim, ili je to već stvar zaista prirode, verovatno i vaspitanja, ali i prirode. E sad, nekom je to bila uloga, je li tako? I time uopšte ne treba da se bavim, ali ono s čime se srećem od kad sam izašla, da vrlo često nekog pitaju je li Zorana na vas ljuta zbog toga i toga, pa onda oni objašnjavaju, ja ni na koga nisam ljuta, jer to tamo su definitivno, smo mi negde bili slučajni prolaznici, pa imaš sreću da i sačuvaš neko prijateljstvo sa farme, što je lepo, jel? Ali ne mogu da se ljutim na nekog ko mi nije prijatelj. Meni samo može nečiji postupak da govori o tom čoveku kakav je čovek, i ako se pokaže kao loš čovek, mene loš čovek ne može da uvredi. Eto, tako da je to suština cele priče. Bilo je mnogo, ja ne znam da li je Marijan, da li pričamo o istom serijalu, mnogo ružnih reči je tamo bilo zaista. Bar ja na takve nisam navikla, pa i tebi su neke upućene, je li tako? Ali ja onog momenta kad sam izašla, kažem, i prešla ogradu, više sam, zaista nisam o tome razmišljala, baš o tome sa Ličićićom pričam. Malo pre, čak, evo, da vam kažem da sam neka tri intervjua povukla. Iz prostog razloga što određene neke vaše reči izvuku iz konteksta i stave neki rogobatan naslov koji će da proda novinu i ne želim jednostavno u tome da učestvujem. Ja se više stvarno sa ljudima koji na mene nisu ostavili utisak ili su ostavili utisak kao loši ljudi više ne bavim. I onda mi ne trebaju ti nakaradni naslovi, nisu mi trebali ni pre nego što sam ušla tamo, 22 godine radim bez tih naslova, mogu tako i da nastavim. A sve ono ostalo, mislim da prosto nekad malo potcenjuju narod, u smislu da se nije videlo, sve se videlo i zna se ko je šta, kako. Mislim da se svako kao čovek vrlo jasno pokazao. Dobro. Hvala. A? Vraćamo se na jasnim stav. Da, pa u principu da ne bi došlo do toga, mora da se razmišlja unapred o tome. Znači, pre ulaska u reality show, i opet mogu da pričam u svoje ime, ja sam bio svestan gde idem i u što se upuštam i da tamo se sve čuje i sve vidi. Spram toga sam stavio antikliz na đonove da se ne bi oklizno, jel? Čak ni nogom, jel? I mnogo sam vodio računa o tomu šta pričam, o čemu pričam i kako se ponašam, makar zamki postoji, jel, i ne možeš izdržati toliko dugo, a da se ne nađeš u nekoj. Moja, na primjer, varijanta u koju sam se ja upleo je moja brzopletost, ali to je nešto drugo, pošto sam ja i onda znao šta radim, jako dobro, ali je to onda izgledalo tamo tako. Znači, u svakom slučaju ja sam u svakom momentu znao šta pričam i kako pričam i ništa nisam pričao slučajno, igrao sam jednu igru s ostalim farmerima, vidim da mnogima do dan danas nije jasno šta se tu desilo, ali to nije ni bitno, jer tu nije neka važnost, niti treba da predstavlja neku važnost u njihovim životima, a u mom je samo bila takva da se ne maltretiram tamo na farmi, da mi bude lakše i tako, eto, ovo što se kaže, vozio sam ih malo, izvinite, farmeri, ali to nije bilo ništa zlonamerno, nego sam samo sebi ugađao. Znači, kod mene je uvijek bila pašteta u šteku. Ali, dobro. Dobro, da li si se mimo farme u životu nekad okliznuo jezik? Jesam, kako da ne, okliznuo sam se, ali pošto sam se okliznuo, već sam i zaboravio. Tako da, u principu, ne verujem da ima neko ko se nije okliznuo. Ali nije ništa toliko bilo tragično i bolelo. Šta ja znam, kapiram da su normalno očekivati neke stvari, znaš, kod ljudi da reaguju instinktivno i da reaguju tako nešto na prvu i da se tu u stvari i zahteva od reality showa da su ljudi zatečeni i da onda tako se ponašaju kako se ponašaju i to narod i voli da gleda. Nažalost, Zorana je imala priliku na svojoj koži da osjeti kako to može da bude bolno usred reality showa i meni je jako žao zbog toga, mislim, pošto, pogotovo što mi je ona drugarica i pre farme bila, i krivo mi je
pogotovo kad je ona bila u pitanju, vidio sam da tamo može da se fingira priča i da se napadne čovek i da se nalupeta pritom neku glupost. I ja sam stavio do znanja dotično da nema smisla da lupeta gluposti. Ona je ubrzo uvidela i prestala. Znači, mene nije više uzimala usta, počela da se bavi nečim drugim ili trećim. Tako da, u principu, sve se vidi. Ali definitivno, evo i sad nosim doktor Martin Cipele. Tako da ne bi se ni nogom okliznuo. Hvala. Evo, vaš komentar. Evo, ne vidi se sve. Vaši gledaoci ne vide kako je ovde ladno. Ja sam se skočanila ko na farmi. Jedva mogu da govorim. Tako da je ovde jako hladno. Jeste, stvarno hladno. I sve mislim, da li da ustanem da uzmem svoju bundu pa da budem normalna ili da budem ovako tiha zato što sam se smrzla. A na farmi je bilo zabavno i bilo je lepo i ja ne znam čemu sve ovo dramatizovanje. Bila je to jedna velika divna igra koja je trajala dugo i zaista publika dokazuje koliko su uživali u tome i ne znam što bismo se mi sad prosipali pepelom ovde da smo, Bogu hvala, niko nije slomio nogu, a niko nije slomio ni jezik, tako da je sve bilo kako treba. U rubrici Glas naroda ovoga puta pitali smo naše sugrađane šta po njima znači pratiti modu. Naravno, ko bi bio merodavniji da ovo prokomentariše nego naša draga gošća Ivana Stanković. Da pogledamo. Gledaš City, onda se obobličiš kao voditeljica. To je za mene pratiti modu. Pa imati vremena za to. Ja nemam toliko vremena. Pa najjače je svoj stil moda. Ne interesuje me stvarno, moda uopšte. Prvo treba imati para i treba imati ukusa. Ko ima, ima, ko nema. Pa biti modern u trendu i tako. Po modarstvu? To je. U meni prati vodu. Podržavam mišljenje ljudi koji su rekli da ne treba pratiti modu. Meni je uvek bilo besmisleno i biće da neko nosi ono što mu se ne dopada ili ono što mu ne stoji, samo zbog toga što je to moderno. To samo pokazujete koliko nemate svoj ja i svoju ličnost. Ja nikada ne bih na sebe stavila nešto što se meni ne sviđa, pa taman svi to nosili i to bilo moderno. Poštujem ljude koji su možda malo, da kažem, i ekcentrici i imaju neki svoj specifičan stil, ako je to stvarno odraz onoga što oni osjećaju, a ne da bi bili zapaženi po svaku cenu da bi odskakali od ostalih. Nikada mi, kažem, nije bilo jasno da kada vidim mlade devojke koje su uniformisane ili kojima je idol neka estradna ličnost i sad ako vide na njoj nešto, one će da se skocke od glave do pete u tom fazonu, a uopšte to niti tu garderobu osjećaju, niti im priliči godinama, niti možda mogu sebi da priuštite prave komade, unikatne, pa kupuju jeftine kopije koje jeftino izgledaju. Znači, mislim da treba imati svoj stil, nositi ono što se vama dopada, bez obzira na to što će neko drugi reći. Ja sam se uvijek toga pridržavala i čak me je nerviralo dosta, a interesantno je da se to dešava samo kod nas, da mi samo kod nas postavljaju takve pitanja, pa kako je moguće da nemaš Louis Vuitton torbicu ili već neke cipelice koje su trenutno u modi, nemam zato što mi se ne dopada, ili nemam zato što smatram apsurdnim da dam 2000 evra od svog honorara za to, to su mi prosto gluposti da bi se ja prošetala s tom torbicom ili na nekom skupu ili sela i ovi negde. A smešno mi je koliko se kod nas tome pridaje značaj, a nasuprot vidjet ćete u svetu najveće bogataše, potpuno jednostavno obučene i to je meni negde odrazi ne samo njihovog stila, nego i njihove sigurnosti u sebi. Sledi muzički deo emisije, slušamo i gledamo, naravno, i uživamo. Za vas peva Limen, Muška kletva. Teku
Amazon. Od muke se nalivam ko letva. Šta mi radiš, baš ti nije fazon. Ne te stigne svaka moja kletva. Odkači me dok bi reko piksla. Zasjeće me ko kupu salatu. Da bog da ti zimnica prokisla. Da bog da ti zamrznuli platu. Da bog da ti fikusi uveli, kanarica, mačor, šmarlajso. Da bog da ti svekar izlapeli, jetar vama i manje prepiso. Da bog da ti uškem bići vrući, svekrvica sipala ricinus. Da bog da ti na račun tekući, stalno bio nedozvoljen minus. Oj, ljubavi moja prva, nevernice moja kleta. Da bog da ti zla sve krva, poživela 200 leta. Oj, ljubavi moja prva, nevernice moja kleta. Da bog da ti zla sve krva, poživela 200 leta. Čuli ste Nedu kada je fudbal u pitanju i aktuelno tada svetsko prvenstvo. Istu priču nastavit će sada Vanja Bulić i Ivana Stanković. Ivana je došla do jednog interesantnog zaključka, a to je da je problem u našem mentalitetu, da se mi uvek zadovoljavamo činjenicom da je važno učestvovati, a ona kaže da je zapravo bitno i važno doći do polufinala i finala. Recite nam ovde koliko nas ima, u čemu smo tu još 30 u svetu, među 30, možda u prirodi, u nekoj grani prirode, u nečemu drugom. Samo što da izletimo, to su dakle ljudi umetnost i sport. I to treba ceniti. A to je već posledično naše, da onoga ako malo padneš, kako kaže, magare se ono dok su mu noge u blatu. A to je takva naša, takva nam je mentalitet. A mislim da je zaista mnogo postignuto i da su verovatno ta nerealna očekivanja učinila da momci kad treba najviše da pokažu, malo su zastali. Verovatno, pošto znaju da trebaju da se vrate, znaju kako su ih ispratili, znaju da će ti isti koji su ih tapšali sutra dan da ih dave. Eto, zato su i došli do ovde. Ivana? Završna reč, jel? Pa, ovako, ja iskreno moram da kažem da mi se malo ne sviđa taj naš mentalitet što se zadovoljavamo, na primjer, samo učestvovanjem. Jeste to veliki uspeh, ali treba da idemo, znači, i na finale. To treba da nam je mentalitet. Pa šta ako smo ušli među 32, šta ako igramo sa Argentinom, ko su oni? Možemo i moramo da ih pobedimo. I kad bi tako svi razmišljali, kad bi se borili od prvog do poslednjeg minuta, ja pričam kao laik za fudbal, onako kao neko ko je posmatrao tu utakmicu, onda bi se čuda desilo. A dok se mi zadovoljavamo tim da smo prošli, dok je to već uspeh, nije to već uspeh. Uspeh je finale, polufinale, ajmo što dalje da doguramo. E, kad se malo taj mentalitet promeni, onda će verovatno i rezultati biti. Mislim da smo bili uplašeni i od Holandije i od Argentine, od njihove reputacije, a to ne smemo sebi da dozvolimo. Makar bili najslabiji na svetu. To je tako, jeste, ali znanje je znanje, znaš, neko zna, da, ima nivo znanja, bolji, ti možda želiš bolji koliko hoćeš kad su ovi stvarno bolji od tebe. A lepo je, zvarno, treba ti da vidiš bar to htenje da pobediš. To se daj sada da nije videlo, ubio ih je veliki strah, čini mi se i nerealna očekivanja odavde. A zaista ja mogu da su izgubili 7-0, a da su imali bar 3-4 šanse. Da su se borili, to je to, da. Kako su bila buđenja u realitiju Farma, ispričat će vam Marijan Rističević. Njega je to asociralo na boravak u vojsci, a nakon ove interesantne priče Marijan će vam još ispričati i jedan vic. Bila je pesmica koju smo sastavili o Proki, budi se svite zovu, zvono se ne čuje, klatno nam je nestalo, mentor Proka psuje. Dakle, on onako ljut, posle neke zabave, nekomu je maznuo klatno i on uzeo da zvoni, nema čime da zvoni. No. On uzme neki čekić i onda uđe onako, uznese zvon u spavoni, lupa. Prvo prošlo pored mog kreveta. No. I ja sad a pošto sam u vojsci imao jedno 54 uzbune, pa se to tako nešto zvonilo, ja pomislio da sam u vojsci u Karlovcu i ono grabim, tražim rukom, gde je ranac, da je Proka još nastavio da zvoni, ja verujem da bi se ja vratio u Hrvatski Karlovac i povredio teritorijalni integritet susedne države Hrvatske. Malo falo, a mislim da su ovi nestašni momci sklonili to klatno. Onda što još onda ostaje upamćeno? Ja najviše volim vic o po nabavnoj ceni. Da čujem. Ja čekam da ove privatizacije, pa to ću da uporedim ovako. Idu dva lopova i ukradu vrednu žensku bundu.
i odu na pijacu da je prodaju. I sad jednom onako hladno, ode on malo u kafanu da trgne par sa nogu, par rakija. I ovaj ostane sam, zagleda se u neke devojke, najde drugi lopovi, ukradu mu bundu. Izlazi ovaj, sad vidi, nema bunde i krivo mu što nije bio tu, sad ne zna pošto ovaj pogodio, šta. Pita, gde je bunda, kaže, a ovaj gleda, kaže, pa proda sam je. Kaže, pošto si je prodao? Taj će u tebe. Ma pošto si je prodao? Ma, kaže, ma po nabavnoj ceni. Tako posle ovih svih privatizacija ili preživatizacija ili kako to da nazovem, ja čekam da opet sve ode po nabavnoj ceni. Ivana Stanković dostigla je ne samo domaću, nego i svetsku karijeru kada je modeling u pitanju. Da li joj je ostala još neka neostvarena želja ili je samom ovom činjenicom ostvarila svoj san, otkriće vam Ivana Stanković. Meni je stvarno jedina želja bila od, još kad sam bila klinka s 9 godina, da uspem u svetskom modelingu, u svetskom manekenstvu i ne mogu da kažem da sam zadovoljna 100% na onim što sam uradila u svoje neko ono najslavnije vreme, ali bila sam tu negde baš pri vrhu i dugo godina sam ja u svemu tome bila radići među najvećima, nekih čak možda 7-8 što je za jednu manekinku, pogotovo sada kada se lice jako brzo troše, jeste stvarno uspeh. Ali nisam nikad imala drugi želje jer ovo je bila moja najveća strast od kad sam znala za sebe. Nisam znala u stvari kako se to zove, da je to manekenstvo sa 9 godina, ali sam znala da želim da me slikaju i slikaju i slikaju i to i dan danas mogu do besvesti. Jako sam srećna u stvari što sam evo već 15-16 godina imala priliku i imam priliku još uvek da radim ono što je moja najveća strast. Došlo je vreme da vidimo kako su se naši gosti snašli u pitanjima iz opšte kulture. Jednu ekipu činili su Zorana i Marijan, a drugu Eva i Limen. Pa da vidimo ko je bio bolji. Prvo pitanje glasi, reši zagonetku, puna škola đaka, nijotkuda vrata. To je pod A tikva, pod B dinja i pod C lubenica. Četvorka? Lubenica. Tačan odgovor, dobili ste bod. Može. A šta je puna škola đaka, nijotkuda vrata? Puna škola vrata, nijotkuda đaka. Ne, puna škola đaka, nijotkuda vrata. Tikva. Ne, san svakog. Dobro. Ne, da kažem, ovo je nacionalističke stvari. Odmah flekica. Ajmo, drugo pitanje. Da li je gej okej? Okay? Jeste, nije ili možda? To je pitanje za nas. Šta? Okej, okay, okej, okay. Ne slušajte njega. Da li je gej okej? Okay? Ti si pritisnuo jest. Da. Okej. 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 Eto, okej. Da damo bod ili nešta sam. Pa dajemo, tačno. Dajemo da budemo ono in. Ja samo stiskam. Ne samo in, nego prosto svako ima pravo. A šta je na pitanje? Jasno. Evo, reći ću ti posle. Nemojte da mu ponovite, molim. Neće. A sada je reklame. Gotivi boki. Novak Đoković je tenisar, košarkaš ili vaterpolista? Tenisar. Pišemo vam bod. Četvrto pitanje. Koja je bolest vladala nedavno završenom farmom? Debilizam, vandalizam ili ćurkizam? Broj dva. Dvojka vi. Pa, bilo je dosta debilizma, ali je vladao ćurkizam. A, tačno, da. Zar nije ćurkizam iznad vandalizma? Potpuno, mislim, korak dalje. Tačno, jako teško, 2-2, nerešeno je 2-2. E, sad evo, odlučujućeg. Boda, pitanje je mnogo teško. Nazovemo li 9-3, dobit ćemo policiju, vatrogasce ili hitnu pomoć? Dvojka. Bili ste brži. Policiju nećete dobiti, vatrogasce ćete dobiti, a nećete dobiti hitnu pomoć. Tačan odgovor. Vatrogasci! Pobedili su Li, meni, Eva, Rasim. Šta je merilo vrednosti dobre glumice? Popularnost ili stručna glumačka kritika? Ovo je pitanje koje smo postavili u našoj rubrici Glas naroda. Šta su naši sugrađani odgovorili na isto, vidjet ćete u narednim minutima, a nakon toga naša poznata glumica Lidija Vukićević prokomentarisaće zajedno sa nama. Pa mislim da je stručna kritika. Miki! Po meni je tako. Popularnost. Pa možda stručna kritika. Svakako ocene stručne kritike. Pa najverovatnije stručne kritike, po meni.
Lidija. Svi su tačni odgovori, apsolutno da, i ovaj, kao jedan presek svega toga što bih mogla da kažem. Prvo, nešto bi trebalo da se podeli. Dakle, na Fakultetu dramskih umetnosti koji sam ja studirala, u klasi uvek volim da naglasim profesora Milenka Maričića, jednog od najboljih profesora stare Jugoslavije, i ne samo kod njega, nego i kod drugih profesora koji su primali ovaj, klase, nije postojala pozorišna, filmska i televizijska gluma. Dakle, ja pretpostavljam da ni danas nije tako na ovim ovaj, školama glume. Dakle, glumac završava, pre svega mi smo učili tu pozorišnu glumu, pritom imamo saradnju sa rediteljima filmskim i televizijskim, pa na taj način se i tu ovaj, obučimo da kao svršeni studenti znamo da se ponašamo i znamo i u odnosu na tehniku da reagujemo. Pitali smo naše goste šta misle o intimnim odnosima u realitiju. Zorana Pavić otkriće vam svoje mišljenje o ovoj temi i kako je ona odreagovala kada su takve glasine i nju dotakle. Pa znaš što je tu interesantno, što ja mislim da je dosta toga ovaj, viđeno, odnosno da su gledalci imali prilike da vide. Na kraju krajeva to je jedan od načina da se neko tamo malo duše zadrži, jel? Jer ukoliko ne možeš ni jedan drugi kvalitet da ponudiš, onda jeste... Širi noge. Pa eto, sad to bolje stoji tebi, ili tako skide gaće. Ali ovaj, da se ne lažemo, nije, ne samo naš treći serijal, nego uopšte zna se... Pazi, u skladu sa svojim mogućnostima ili nemogućnostima se ti ponašaš. Vi znate šta je meni tamo nametnuto, da znate, to nije priča koju sam ja plasirala. Plasirali su je drugi, ovo mi je prilika da kažem sve da je to zaista i istina. Jer tako? Samo je ružno da osobe ovaj, koje su se pokazale kako su se pokazale i gde ništa ja nisam morala da pričam, nego se sve videlo, da pričaju na takav način o meni. A uopšte ne dovodim u pitanje, evo sve nek se to zaista dogodilo, ovaj, prosto potreba da o tome pričaš je gde satkana. Ne mogu da popravim sliku o sebi, ali ću da pokušam da pokvarim sliku o nekom drugom. A nije pokvarena, znači to je samo pokušaj, nije pokvarena jer toliko mi je žena u nekim, da tako kažem, zrelijim godinama reklo, pa šta Zorana ako se i to dogodilo? Meni akcenat nije bilo, zaista ne znam. Prirodna podjela, tako, i pritom ne postoji nijedan muškarac s kojim sam ja tamo bila u bilo kojoj vrsti veze. Niti bih bila, sve da sam slobodna žena i da sam se ludo zaljubila, meni se to nikad ne bi dogodilo ni u jednom reality show, to pouzdano tvrdim, jer sam stavila na ličnost. Ali zna se ko to treba i mora da radi na kraju krajeva. Ali sama potreba da o nečemu pričate govori dovoljno o vama. Tako da ne znam šta bih još tu dodala. I nemam ništa protiv, ja sam, ovaj, verovatno se sećate, pričala o mnogim taktikama. Za sve taktike sam bila u pravu. Jedna od taktika, znači, kada je u pitanju Bane, je bila da je on manipulator, manipuliše sa ženama. Iskreno rečeno, dečko se nije ni bunio, nego se smejao na to. Jer je, znaš, to je tako, je tako, i na kraju krajeva to je njegovo pravo. U rubrici Šuška se šuška pokušali smo da proverimo jedan trač, a to je da li je između Nede Ukraden i Gadafija bilo ljubavne romanse. Također nas je još i zanimalo da li je istina da je dobila jedan vredan poklon od njega. Odgovore na ovo, naravno, daće nam Neda Ukraden. Ja i Rada Radenović, novinarka Pinka, smo posebno primljene i dobile smo zaista vredan dar. Kolika je cena, mislim da je neukusno da vam govorim. Za mene je to neprocenjiva vrednost. Ali čim ja sedim u ovoj emisiji ovde i dalje pevam, onda nema ništa od toga da je to za ceo život. Odgovor smo posredno dobili. Hvala, Nedi. Intimni odnosi u realitiju, da ili ne? Postavili smo ovo pitanje i Marijanu Rističeviću, a saznaćete i šta se on pre ulaska u realiti dogovorio sa svojom suprugom. Molim, intimni odnosi da ili ne? Da. Nažalost, ništa nije bilo. Na moju veliku žalost, dakle,
Ja sam sa mojom suprugom napravio neki dogovor pre ulaska, s obzirom da sam računao da će ispasti u prve dve nedelje, da toga u prve dve nedelje ono će teško da može da bude, jel? Ali ukoliko se duže zadržim, da ako se desi, desi, da od toga ne pravimo slučaj. Je li pristala žena na taj dogovor? Pa nismo baš pristali, ali smo morali da napravimo neki dogovor s obzirom da taj reality je trajao koliko je trajao. Ja sam bio odsutan od kuće 111 dana. Dakle, ukoliko ste normalni, zdravi, nešto mora da se desi. Ja sam snimljen sa rukom u trenerci, kad sam zaspao nepokriven i oko toga se podigla prava bura. Gospodinu Acijoviću su navodno videli Playboy, koga uopšte nije bilo. Ja nisam gledao ništa, samo pričam ono što su meni drugi pričali. Nisam gledao ni jednu farmu, pa ni ovu treću. S obzirom na zauzetost, one dve nisam gledao, a na trećoj sam učestvovao, pa nisam mogao da vidim spoljave samo iznutra. Iznutra je sasvim drugi utisak, najverovatnije, nego ono što vi vidite napolju. Ono što vi vidite napolju mi ne vidimo, ono što mi vidimo vi ne vidite, tako da postoji to, ta neka pravda i za vas i za nas. Dakle, možda je moglo da bude, ali nije moralo da znači. Znači, teško sam to podnosio u prvih meseci i po danas. Zatečen sam kako sam zatečen, ja oko toga nisam ništa sporio. Hoće da može, to se desi. Oni su to snimili, prikazali, oko toga podigli neku prašinu. Slučaj, posmatrali me. Krivo mi je zato što su dame imale veliki problem sa kupatilom. Krivo mi je zato što sam čuo da je bio naslov Šiljiga. A to se desilo na letnjim onom umivaoniku, kad je sunce i kad je bila vrućina, nas nekoliko se kupalo napolju iza zavesa, a kad je velika vrućina, onda nekoliko puta morate voditi račun o vašoj higijeni, onda uzmete vlažne maramice, oni to već znaju kako se to radi, dobro natrljate sapunom i onda uzmete i sve delove osjetljive tela, od tela pređete tom sapunicom i recimo kad vam se to desi da dođete do prepona, oni vas uslikaju tamo nekom hiljaditom kamerom na mestu gde su trebali biti malo humaniji, jer to je ipak mesto gde se održava higijena i stavite na naslovnu stranicu i napišu Šiljiga. Šiljoga, ne Šiljoga, bio krivi Stojko ili bio pravi Stojko, uglavnom ništa nije moglo, ništa nije bilo, možda je moglo da bude, nije htelo da može, htelo je da može. Možda sam kod jedne osobe mogao da prođem, s jednom sam bio previše drug, možda sam kod druge mogao da prođem, ali ja sam to pustio, prepustio Ekremu, s obzirom sam video te lepe onako znake, onda sam prepustio dotičnu osobu Ekremu, ona je reagovala onako kako je reagovala, ta ljubav se razvijala, došlo je do nekog medijskog braka, ja sam mislio da će nešto da bude između njih, osim tog nekog ajde po znacima navoda vaćarenja, nisam video da je kod njih nešto bilo, ja pustio Ekrema da uđe dotično i u krevet, on ušao kod mene u krevet. Kao i u svakom poslu, i u manekenstvu postoje teškoće i problemi. Kako se sa tim Ivana Stanković nosila u belom svetu i šta joj je zapravo pomoglo, saznaćete od Ivane. Ja ću vam samo zagolicati maštu i reći da narodna srpska muzika leči sve. Ima nešto neverovatno, sve je prošlo pre 10 godina, kod nas govore narodna muzika, to je bljak, pa onda naš pop, to je bljak. Ona žena koja je došla, u trenutku neko je radio s njom intervju, ona se upravo vratila sa neke velike svetske neke, vratno je radila negde nešto veliko i kaže ja volim, imam uvijek kaseticu sa našom narodnom muzikom. Pa ima, meni to drža, meni to daje energiju, strašno, nekad, mislim, nije lako, ja sam od 16. godine sama u belom svetu, sama zarađujem svoj hleb i trpim neke i naravno i poraze, koliko puta su mi otkazani poslovi, pa prođe mesec dana da nemam ni jedan posao, treba to izdržati, ja sama sam, nemam društvo, nemam roditelja tamo, oslonjena sama na sebe. I stvarno ja kad pustim tu našu muziku, pre svega mislim na onu staru, 80. godina, onaj pravi neki folk tada, meni ona daje snagu, pokreće mi, daje mi motivaciju da izdržim, jednostavno to je tako, ja sam od malena bila tako. A čije pesme te najčešće pokreću? Pa dobro, Cecini, pre svega stari hitovi, Dragana Mirković, Škorić, Mira, Džej, Hali Beštić. Saša Matić. Saša Matić. Ne kaže da je temperamentne. Bilo jednom u Srbiji.
Tako je Lee Man nazvao anegdotu koju će vam ispričati, a u pitanju je anegdota sa jedne dodele nagrada kada su se Montenegersi, Duck, Tap 011 i ostale ekipa dogovorili da kada prozovu jedne dobitnike, izađu na scenu drugi. Više o svemu tome priča vam Lee Man. Evo ako, pa bilo jednom u Srbiji, tako se zove priča. Zorana je bila saučesnik tu, bili smo na dodeli nagrada, ne sjećam se tačno sad koja je to bila varijanta, ko je to pravio, mislim, ali nebitno, kao godišnja dodela nagrada koja se održavala u Sava centru i tu je na pozornici Sava centra, koja je ogromna bina, bilo postavljeno više onako ovalnih stolova, ja mislim da je bilo jedno 5 ili 6 na kojima je stajala dekoracija i svašta, jel? A za jednim stolom su nas spojili. Sad, ko su, i eto greške. Ko su to nas? Ko smo mi? Da. To je bilo, znači, Zoka, nju sam već najavio, Moby Dick je bio, Tap 011, Montenegersi, Duck i Caka i ja smo bili, da. Znači Lee Man, jel? I onda nekako tu Nebojša, ovaj pokojni, nažalost, Boga mu dušu, prosto iz Montenegersa i ja smo bili nekako točak zamajac. Mi smo umeli da smislimo tako gluposti koje kakve, a onda se tu nađu i Milan i Stapa, jel, tako, i onda proširimo vest, Zoran odmah prihvati, jel, voli na da se 3-4. Druži. Moraš, da. A šta smo mi smislili? Mi smo smislili kad bude oficijalna dodela nagrada, da, na primjer, se zamenimo, da mjesto Zorane primi nagradu Ana iz Mobi, jel, Ana Stanić je bila onda Moby Dicku. Izmešali da. Smo, da. Ana, i tako, mi smo se skroz izmešali. Samo mi nas, ne znam ko nastupi mjesto Cake. Caka je nastupila sa Moby Dickom. Znači, u jednom momentu neka gospođa koja je dodelila nagradu, trebala da dodeli nagradu koja je bio neka, da li debi je trebalo da, a izašao je Srđan. Ne, izašao je Goca Tržan. Da, da. Da, dobro, to, ili da, tako da, nešto. Da. Ovo se žena potpuno zbunila i krenulo je sluđivanje naroda. I narod se zbunio. I u tom momentu opšte euforije. Neko je seo na sto, taj o veliki, gde smo bili. To je ogroman sto, tako kao ovaj, jel, jedno podijel. Tri sa dva, da, tri, da. Otprilike ta elipsa. Neko je seo ovako na kraj stola i ceo sto se srušio. U sred Sava centra dok traje taj show. I organizator je bio ljut na nas. Međutim. Međutim, mi smo podigli sto i because show must go on, upre odušao, mora da se nastavlja. Ali narod je bio zbunjen. Međutim, ovaj, narod je aplaudirao i pozdravio, to u stvari desio se show iz Nevezanog, tako da eto sve nekako imam taj utisak da što iz Nevezanog super i bilo je stvarno smešno. A mogu da ispričam još jednu anegdotu? Aj. A za tebe i mene. Za, aha, da, da. Zorana jedno vreme, isto je bila neka dodela nagrada. Da, ovaki. Da, hoćeš da ispričam? Da, naravno, naravno. I Zorana i ja smo bili, ne znam koji je bilo tu gomila još, ljudi, opet Sava centar. Oskar popularnosti, Banja Bulić. Da, mi smo dobili te nagrade, ovdje, tako, znaš, ono, uplatiš 100 maraka i dobiješ, ne znam. Šalim se. 200. I kao... Ljudi će ti poverovati. Ma, neće, pa znaje sve. Mnogo je skuplje. I šta se desi? Zorana je to vreme gde god se pojavljivala, vikala jupi, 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 uvati, ona imate ono nalete, ne znam. A u stvari mi jupi bio sponsor, jupi, to sam im te kasnije otkrila. E, bravo. I sad tu kao mi smo se poređali nešto, na kraju izašli smo mi tu svi, ne znam, i bila je Svetlana Veličković, cijela ekipa i svi živi su bili tu, ne znam, nas 20. Narod je aplaudirao, počeo je da izlazi već i sve mikrofoni su bili ispred nas. I Zorana je u onom momentu rekla, jupi, na što sam ja rekao, evo šta, stari petoparac, mojte. Tad sam prestala da vičem. I narod se zoviš, ako narod se okrene i počne se smeje. Koliko je to bilo sati? Koliko je bilo sati? Da, tad. Šta, oko 11, 10, 11, to traje 2 sata tamo, 2, 3 sata. Ja mislim, bilo oko 8. Sledi muzički rulet, jedna naša stara dobra rubrika u kojoj su gosti pevali uživo. Neda Ukraden otpevala je Mito Bekrio, zatim je Ivana Stanković otpevala Neke ptice nikad ne polete, a dokazi da glumice znaju odlično da pevaju je Lidija Vukićević koja peva Đelem Đelem. Uživajte!
Sa vama i nama je i naša draga prijateljica ove emisije Smiljka, a tu je i naš dragi muzički rulet. Pa ona će da zavrti ovaj rulet. Svaki broj ima svoj zadatak za po jednog od naših gostiju. Izvoli Smiljka. Za koga je ovaj zadatak? Ovaj zadatak prvi je za gospodina Milana. E, ovdje će bude stvarno nešto zanimljivo. To želimo da vidimo. Ja želim da to bude baš broj 1. Ajde, nek bude broj... Jeste, prihvatamo da je broj 1. Kec, kec, tako, kec, kec. Pesma, a u, ovo će sada bude iznenađenje i za Nedu. Zora je. La. Jao, evo, moramo da čujemo. Može, mi ćemo budemo instrumentalni. Evo, ja ću da pripomognem. Morat ću, mora, obavezno. Može, može. Zora je svanula, suza je isoka kanula. Zora je... Bravo, dobro je. Bravo, živo! Svaka čast! Idemo. Snimam ploču, gotovo. Projekat, da. Sledeći zadatak... Diskom, sve. Sledeći zadatak za Nedu, da vidimo koji će biti broj. Zadatak broj. Au. Nešto nežno. To za Nedu. Da, mislim da će biti petica, jeste. Broj pet kaže Mito Bekrio. Može, lepa pesma. Ponoć već je prošla, vreme da se spije, srce još je budno, davno želju krije. Hej, cveće moje belo, čekajući već je uvelo. Pa kaže. Zašto mi to ne dođeš, da me kući povedeš, da ti svoje srce predam, da ti mladu majku gledam, Mito Bekrio. Bravo, Nedo. Bravo. Sad bi ovu plaću svojić vodom. Da li moguće nisu pomagali Milane uživo? Mesto obrno to je bilo. Snimamo ploču preko Diskos. I kompakt diska projektom. Dobro. I materijalom. Mislim, i materijali smo. Evo, ima vremena i za vas. Za Lidiju zadatak. Ajde, Smiljka. Zavrti rulet. Aha, šta će sada bude, baš me zanima. Četiri. Četiri ja. A, četvorka? Jeste, jeste. Šta kaže? U, ovo, Lidija, garant znaš. Djelem, djelem. A? Gde nađe, naravno. Ono, mislim. Zdajem fiksirano. Da. Djelem, djelem, lungo negro menca, mala dile, šukare romenca. Djelem, djelem, lungo negro menca, mala dile, šukare romenca. Ahoj, Roma, Chavale, ahoj, Rumale, ahoj, Chavale. Bravo, bravo. Super. Imamo još dva zadatka. Olivera, bilo je sjajno, Olivera. Ne, to hvala. Ovi su ovi Louis Vuittonima. Naravno. Zadatak za Ivanu. Evo, već se zavrteo rulet i ponovo je petica, ali pod A sad. Ajde. Aha. Neke ptice nikad ne polete. Ili čiju čiju tup. To mi je omiljena pesma od Saša, ali dobro, ona je malo teža. Ajde, možda možda ne da malo da mi pomogne. Ajde, ajde. Neke ptice nikad ne polete, ceo život čekaju na to. Ja tako čekam tvoju ljubav, čekam, ali mi nije suđeno. Bravo, Ivana! Svaka čast! Hvala!
projekat u najavi. Nemojte da mi se osladi, nemojte više. Nemoj da menjaš svoju karijeru. Idemo poslednji zadatak. Za Vanju Bulića, sad ćemo to da čujemo. Šta spremamo? Čoveka svog fenomena. Vanja lepo pera. Treća sreća. Evo, nešto ako nije problem od Arsena Dedića. To zbog generacije, jel? O, da. A mogu držim Lidiju za ruku? Možeš. Ali nije imitacija. Ja kažem možeš da držiš. Ali nije precizirao koju Lidiju. Ne mora imitacija, to je samo pevanje. Da, pevanje. Ali zašto ću ovu pesmu, čuo sam pre neki dan, zato što postoje stvarno veliki kompozitori kod nas i ličnosti tu Arsena Dedića. Pre neki dan sam čuo Serđa Endriga pevati tu pesmu Ko mnogo daje, malo prima. To je tako zvuči kao simfonija, a kod nas je napravljena na drugačiji način. Ko mnogo daje, malo prima, ti ništa ne znaš, o draga moja, večeras pijem u čast prve, od svojih ljubavi bez broja, o takvoj ljubavi ja pjevam, sad ja ti ustanem, upravo onoj što se plaća, u tom životu tako škrtom, odlazi sve, malo se vraća. Užitak taj od jednog sata, do ludog srca i ne dođe, radosti malo i malo tuge, zatvoriš vrata i sve prođe. Kažu nekad kad su pevali Švaleriju, onda ženama spada nešto drugo. Dobro je i Miljuša za početak. Zamisli dok li sam ja došao. Bravo Vanja, bravo za izbor pesme, svaka ti čast. Sledi jedan vrlo interesantan moment iz naše bogate arhive, a to je takođe emisija u kojoj su bili Eva Ras i Marijan Rističević, nekadašnji zajednički cimeri u Realityu Farma. Naime, došlo je do sukoba u našoj emisiji Talk Show. Kako se to završilo, iako je Eva htela da napusti emisiju, da li je to i uradila ili nije, saznaćete za nekoliko sekundi. A neko dođe i priča mi, znate kako je nama bilo teško kad smo saznali da je naš otac homoseksualac. Znate kako je to teško. To nemojte, moj otac je zaista bio homoseksualac i sad mi smo na farmi, ali nemojte da ga vređate. Niko nije savršen. On je pokojni, pustite ga na miru. Ne, vi ste to pričali. Ne, ja to i sad pričam. Moj otac je bio homoseksualac i neka počiva u miru. I kažete da ste to teško podneli. Nisam ja podnela teško, vi ste, nemojte Marijane, molim vas, hoćete da odem, pa nemojte, molim vas da govorite, na farmi sam morala da vas trpim, ovde ne moram, budite pristojni. Što ste vi mene trpeli? Budite pristojni, nismo na farmi. Što ste vi mene trpeli, ja nemam pojma, evo. Vi ste mene, evo, gledoći se... Molim vas, budite pristojni, nismo na farmi. Ja vas i dalje oslovljavam sa gospođi. Nemojte gospođi Nadi da pravite cirkus. Ja nisam rekao... Prekinite, molim vas, vi ste... Pošto se naši... Ja nisam čak. Lepo smo završili. Pošto naši gosti ovako super smo se ovde proveli... Molim vas, ostavite mog oca na miru. Lija Vukićević je vrhunska glumica. Mi smo to iskoristili ovoga puta u rubrici TV Fota i zadali joj da imitira Oliveru Katarinu. Uživajte. Laj mi je večeras po volji. Večeras po voli. Bravo. Bravo. Nisam učila Igra i Mala. Sjaj. Svaka čast. Olivera, bravo. Za razliku od svojih kolega koji ne žele da pričaju anegdote sa farme, Zorana Pavić odlučila je da nam ovom prilikom ispriča čak dve. Po čemu će ona pamtiti ovo učešće u realitiju, saznajte za nekoliko trenutaka. Anegdota
anegdota jedna kratka. Bila sam očajna na farmi što smo frizera imali samo jedan put i što čak nije stigao s farbom, nego su nas pitali gde vam je farba. Mi smo onda rekli Bekament je tu. Dobro, nećemo sad drugi da spominjemo. I ponela sam plavi šlem, nije slučajno. Ispostavilo se da je bio neophodan u raznim situacijama. Posebno meni. Definitivno. Kad se uključio predsednik kućnog savjeta, definitivno. E sad, jedna od situacija je bila da sam ja bila očena i još dolazim iz štale i kažem, ljudi, imali smo tog jarca, stvarno podivljalog jarca, Sean Penn smo ga nazvali, da. Možda je pomišljio da sam Madonna. Koji je počeo da mi jede kosu. I ja sad besna, rekao, onaj jarac je lud, jede mi kosu, na što mi je Limeni rekao, pa nije ni čudo kad ti je koslama. Ali mislim, već sam dovoljno bila očajna. Pa sad kad smo kod ove ozbiljne teme farma, još jedan biser je bio kada je prve nedelje biran gazda, pa smo izabrali Paroškog, onda on rekao Milana za Paroškog, pazi, Milana za Paroškog. I kad god je negde odlazi ili neko od nas, ono kao, hoćeš se vratiti, vratit ću se, ali nisam roda. Tako da je to jedna od poskočica i dobrih reklama za dobru seriju. A neke iz ovog nekog, da kažem, normalnog života, s obzirom da su sa mnom moji prijatelji Siniša Aca i Cica, zvana Laura. Jedna od situacija sa Sinišom je kada sam spremala Medićem, spremala taj koncert u Sava centru i nervoza i ludilo i noću ono ne spavam i tako dalje. I onda on kaže, znaš šta, ti moraš sad da pustiš u eter neku onako pred koncert, uvek neka šokantna vest pusti u eter, kao udaješ se, jel? Što mi uopšte nije želja, by the way. Ja sad krenula me mašta i rekao, dobro, i kao napravimo foru, u prvom redu sede u frakovima svi, kao nekoliko muškaraca, pa koji je? Rekao, ti se pojavi u belom. A on kao, nemoj ja u belom, reći će, ovaj nije sigurno. Sad sam išla, često pevamo u našim beranama, gde je on jednom ustao da me imitira. I onda lepo sam mu rekla da je to ženska intonacija i da će mu biti visoko. Nije me poslušao, krenula je matrica, onda je on krenuo i kako je to zvučalo piskavo, on je rekao, sad vi, Bera ne peva, pošto on definitivno nije mogao da peva. Šuška se šuška da je Lidija Vukićević bila u ljubavnoj vezi sa Nebojšom Pavkovićem. Da li je to tačno ili nije, saznaćete od Lidije u narednim minutima. Bože, pa vi ste... I sa njim. Da, i sa njim. Ja sam to već rekla, skoro sam bila gost pre zatvaranja BK televizije i bila sam gost pa su mi isto nešto na tu temu pitali. Nikakva apsolutno ljubavna veza ili ti romansa kakva je karala naslovnim stranama našeg čuvenog dnevnog lista Kurir, protiv koga nemam ništa inače, ali ne, stvarno nije ljubavna romansa. Nebojša Pavković je moj divan prijatelj s kojim ja održavam vezu, apsolutno prijateljsku, koga cenim, i jedan čovek sa kojim je lepo družiti se. Sukob Eve Ras i Zorane Pavić datira još iz učešća u realitiju Farma. Da li su one uspele da prevaziđu ovaj sukob, saznaćete u našoj emisiji. A kada smo Zorani Pavić dali priliku da postavi jedno pitanje Evi Ras, ona ju je pitala zašto Eva misli da je Zorana zla. Saznaćemo odgovor. S obzirom da, evo ja ću je citirati, vrlo često je čak i na farmi govorila ono sve je igra, sve je šala. I da je, evo, i Marijan preozbiljno shvatio neke stvari, da je to sve igra i šala, a da eto, iz dana u dan me zovu novinari i postavljaju mi sledeće pitanje, šta mislim o tome što gospođa Era konstantno daje izjavu da sam ja zla i prazna osoba. S obzirom da ovo zaista dosta ljudi gleda, tako i u eks republikama, pa vas ja pitam ovako, da ne bi to preko štampe, da li stvarno mislite da sam ja zla osoba?
Pa, draga, vi za druge niste, za mene jeste. A tako da nema tu nikakve tajne. Znači, za drugi vas obožavaju i drugima ste duhoviti, meni niste. Da, da, ali nema veze zlo sa duhovitošću? Pa ne, pa ne. Ima ljudi koji su duhoviti, a zli. Pa ne, ne mora da pa da, jedno vi drugo... takođe pričate za mene da sam zla. Da li mislite da sam zla? Mislite, divno da, je. Da, pa da, to je divna da. Igra naša. Da, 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 pa stvari, mi smo isto mišljenici. Pa super. Pa mislim ovo je. Mislim jedan isti tim. Mi smo tim. Da, eto, bar smo dragi razrešili gledalci. Jednu. Razrešili smo Zašto neki pevači traju, a neki bivaju zaboravljeni preko noći? Pitali smo naše sugrađane. Nakon ove ankete, to smo prokomentarisali u našem studiju, a naravno, ko će to drugi bolje prokomentarisati nego pevačica koja traje i traje i traje, a to je Neda Ukraden. Ona je ovom prilikom i rekla da treba prihvatiti realnost. Zavisi od vrste muzike koju upražnjavaju. Zbog kvaliteta muzike što prave, najverovatnije. Zašto prave komercijale koje traju dva meseca. Popularnost komercijala. Koliko imaju para iza sebe, toliko će biti popularni. Pa zavisi od pevačice, koliko je publika prihvata. Zavisi od njih samih, bar ja mislim. Koliko ulažu u sebe, u posao. Ne bih baš da komentarišem. Ja slabije gledam ove novije, znači ne mogu ništa ni da komentarišem o njima. Pa dobro, lepo. Suvisli odgovori, jel? Najlakše je postići trenutni uspeh, a treba to održati, pogotovo u ovom vremenu kad su ne samo poljuljena sva... svi vrednosni kriteriji, nego čim se to dešava, onda znači da su sva sredstva dozvoljena. Vrlo često ne muzička, ali dobro, mislim, znaš kako, ovo je jedna vrlo nezahvalna profesija u kojoj, ako se uvatiš u kolo i želiš da se tu i dalje kao igraš, jel? Onda moraš da prvo shvatiš realnost, znači realnost je takva kakva je. Elementi tvoje, da kažemo, bitke ili tvojih atributa u toj kompeticiji, u tom takmičenju su ti i ti. Meni su uvijek bili pesma, jedan izuzetno profesionalan odnos prema publici, prema radu, prema kolegama, prema medijima, jel? I verovatno je to razlog i naravno dobro i sigurno i moja pojava, moja ličnost koja je sve ukupna, znači nije to samo pesma pa nije lik ili lik pa nije pesma, nego je to jedna sve ukupnost koja prevlađuje. U svakom slučaju ja se slažem sa ovim, eto makar i slučajno odabranim, metoda slučajnog odabira, je li tako? Da, apsolutno. Govoreći o odnosima u realitiju, Li Men je rekao da je veran svojoj ženi i da nešto tako sebi ne bi dozvolio u realiti programu. Pa šta, to mislim, intimni odnosi u reality showima su... Za one ljude koji su u životu opredeljeni na neki način da su slobodni da to i urade, ukoliko to žele pred kamerama i ukoliko su egzibicionisti ili ukoliko su dogovoru sa možda nekim da su se unapred dogovorili da nešto urade, a makar to podrazumevalo intiman odnos, onda okej. Okay. Što se mene lično tiče, ne, mislim, ni u realitiju, ni van realitija. Ja imam jednu ženu i naravno njoj sam veran, to je tačka. E, to je lepa poruka za sve muškarce. Videlo se kad ti izašla sa parom. Naravno. Koliko ti je stalo do nje i koliko ti je zaista... Normalno, stvar, mislim, tako da uopšte nebulozna mi je priča na tu temu iz mog ugla gledanja, znaš da ili ne, ne, to ono, bio reality, ne, mislim da neko, posmatramo nekog drugog, pa da kao, znaš, ne mogu da pričam u niče ime, mogu da pričam u svoje, ali ja lično ne bi nikad nešto tako uradio pred kamerama, ukoliko ne znam, možda to, Ekrem je, znaš, možemo njega da uzmemo usta sad ovako, pošto je to farmer je, pa kad je neko toliko, znaš, na primer, na takvom stupnju razvoja, znaš, da može da odradi tako neke stvari, znaš, on je spreman na takvu glupost, znaš, makar ima kući ono što se kune četiri mu sina i ženu i sve,
Znaš, pa eto, da. Tako neki tetre, da. Ako niste znali, prinčevi vole da poklanjaju skupe poklone. Verovatno zato sve devojke maštaju da se udaju za nekog princa. Ovoga puta poklon nije dobila devojka, već Milan Živadinović. I to, verovali ili ne, sat vredan 40.000 dolara. Imali smo jedan trening pred svetsko prvenstvo u Brazilu i ja sam pitao me princ Talal, Milan, what is today, šta je danas? Rekao, moj rođendan. O, kaže, pa ti to nama ne pričaš. U 12 sati mi je doneo jedan beli sat. I ja sam mislio da to ne vredi ništa i hteo sam Bogoljubu Kariću da ga poklonim. Zato što ne vredi ništa? Ne, nisam znao. Nisam znao šta je to. I odem kod ovih i oni kad su videli sat kažu ne, nas će da ubiju. Čemu se bre radi? Jer oni ne nose žuto zlato. Nego belo. Oni imaju belo zlato. I oni imaju specijalne satove, ručne izrade, specijalno za prinčeve. Pitao sam koliko je cena, kaže 35.000 dolara. Eva Ras pitala je Marijana Rističevića da li je srećan što više nije na farmi. On je dao vrlo interesantan odgovor, rekao je da on i kod kuće ima farmu i da je zapravo najsrećniji sa životinjama. Da li ste sad srećni što više niste na farmi? Ja sam i dalje na farmi, dakle ja kući imam farmu. Bio sam i na onoj farmi, još jedno sam je obišao, dakle, ja sam bio srećen i tamo. Dakle, bio sam srećen sa, recimo da sam najsrećniji bio sa životinjama. Neki ljudi su me razočarali, a životinje nisu. Dobro. Koliko od selektora zavisi uspešnost reprezentacije? To je pitanje koje smo postavili u anketi u okviru rubrike Glas naroda. Čućete koliko su naši sugrađani bili kreativni i kakve su odgovore dali, kakvo zapravo mišljenje imaju. A nakon toga vraćamo se u studio gde će naravno legendarni fudbalski as ovo prokomentarisati, Milan Živadinović. Pa, zavisi dosta. 90%. Dosta zavisi, ali nije on presudni faktor. Da li će reprezentacija biti uspešna? Ne znam. Pa zavisi u mnogom. Mnogo čemu zavisi. Ne. Ne samo od njega. Ne. Najvjerojatnije da. I ako stavim 1,50 m da igra košarku sa 2,20 m, sad se zna. Ne može da bude radnik kriv za menadžment. Radi, samo radi. U svemu. Pa selektor je taj koji treba da vodi igru, zajedno sa igračima. Nažalost, kod nas nije takva situacija. Pre svega mešaju se klubovi, svako ima svoje igrače za prodaju, mešaju se tipusi koji se predstavljaju kao menadžeri i oni bi da prodaju te igrače. Vrši se pritisak preko određenih novinara. Znate, mi moramo da razumemo jednu stvar. Novinari su najvažniji faktor u sportu. Ja kad sam pravio svoju karijeru, pravio sam preko svojih velikih prijatelja novinara. Nažalost, u zadnjih par godina situacija se promenila. Došli su neki novi klinci koji isto tako po svaku cenu hoće da prave brzu karijeru i prilagođavaju se svuda tamo gde je lični interes i profit. Mi smo Petkoviću uskratili od strane, ponovo kažem, nekih generalnih sekretara, predsednika, pojedinih novinara, menadžera, pa čak ako hoćete i klubova, da čovek može na miru da radi, pokvarena mu je atmosfera. I nemojte da se čudite što su neki igrači iznenada igrali.
Recimo, ja znam tog malog Đorđevića, igrao je kod mene u Obiliću, ali je nedopustivo bilo da on bez jedne provere u pripremnim utakmicama debituje na tako važnoj utakmici protiv Holandije. Znači, nekome je bilo interesu. Ista stvar se dešavala i protiv Argentine. Permanentan pritisak je bio i ja ću vam reći, pozicija selektora je u sredini. Ako se približi igračima, imat će uspjeh, a će ga birokratija bojkotovati. Ako se približi birokratiji, igrači će ga bojkotovati. I to se ne samo desilo Petkoviću. Ako se sjećate, to se isto desilo i Željku Obradoviću na ovom zadnjem prvenstvu za košarkaše. Znači, svaki selektor, pamet u glavu, drži se igrača, drži se naroda, prozivaj birokratiju, pa makar on to bio i neki ministar, da ti kvari atmosferu, da je tu došao da se pravi važan, jer ne može da se desi poslije isključenja Kežmana i Koromana, da predsjednik Saveza Karadžić kaže ja sam naredio da oni idu kući da bi ušparali 10.000 evra. Beše kratko, ali slatko. Toliko za ovo druženje. Nadam se da smo vam bili interesantni i da je upravo to razlog zbog kog ćete za 7 dana ponovo biti uz vaše male ekrane. Pozdravlja vas ekipa emisije Talk Show i naravno vidimo se sljedeće nedelje. Ćao!